Hvala svima koji su došli na ovu pričaonicu sa gospodinom Petrašinom Matijevićem. I ja bih samo na početku da predstavim gospodina Matijevića. On je diplomirani psiholog, predsednik i osnivač organizacije SportsPro. Sportskom psihologijom bavi se već 10 godina. Pomaže mnogim našim vrhunskim sportistima, kako u individualnim sportovima, tako i u grupnim. U ovim individualnim sportovima, koji su nama najzanimljiviji, je tenis takav, gde je takmičar sam sa sobom. On pomaže našim reprezentativcima u kajaku, golferima i drugim sportistima da osvajaju olimpijske medalje. U dva već olimpijska ciklusa, u Londonu 2012. i u Riju 2016. godine, doprineo i da naši kajakaši Marko Tomićević i Milenko Zorić osvoje srebrnu medalju u Riju. Takođe je angažovan kao član stručnog tima golf reprezentacije Srbije. U dosadašnjem radu je postigao odlične rezultate u psihološkoj pripremi pojedinaca i timova u kajaku, tenisu, tekvondovu, rukometu, stonom tenisu, džudovu, načevanju, košarci. Krater je programa stručnog sportskog psihološkog usavršavanja trenera Bolje od sebe, jedan od osnivača sekcija za sportsku psihologiju pri Društvu psihologa Srbije. Ova pričaonica, kako smo i napisali na sajtu, je zamišljena kao razgovor o sportskim pitanjima, znači o ulozi roditelja i trenera u sportskom razvoju deteta. Prevashodno je namenjena roditeljima i trenerima. E sad, već znate da mi na sajtu Mali igrači često pišemo o ovim temama. O ulozi roditelja i trenera, o pravilnom odnosu dece prema sportu, o fair playu, o tome kako shvatiti takmičenje, tu borbu za rezultate. I smatram da će Petrašin Matijević, koji sa nama ima slične poglede na ulogu sporta u životu deteta, biti pravi sagovornik na ovu temu. A sada bih prepustio na ovu reč. Da vas pozdravim sve. Nenad me najavio, to su uglavnom neka polja koja se tiču takmičarstva. Ja bih danas da pričam o nekoj potpuno drugoj temi, znači ne priprema za vrhunske sportiste, jer pretpostavljam da su vaša deca još uvek deca, odnosno na jednom uzrastu gde ne možemo pričati o tome, posebno što se pokazuje da prosto ne postoji korelacija između svetskog prvaka i medalje u juniorskom nekom uzrastu. Ako je neko prvi u juniorskom uzrastu, apsolutno ne možemo reći da će takav ostati kasnije. A ukoliko ga guramo da takav postane, najverovatnije neće postati. Ja sam ovo zamislio kao malu neku pričaonicu, zato smo i nazvali tako. Odnosno, hteo sam da to ne bude sad neko formalno predavanje, da ću ja vama nešto da pričam, zbog toga i sedim, obično se na predavanjima stojim. I voleo bih da pričamo, prosto da me pitate, ja ću se potruditi da vam objasnim. Sad ću vam reći koji je razlog. Obično svoje neka predavanja, to počinjem sa pitanjem koje uputim roditeljima i trenerima. Ja samo da vam kažem, ovde smo večeras zamislili da dođu roditelji i treneri. Zašto? Pa iz prostog razloga što su roditelji neki, kako bih rekao, treneri života, dece, odnosno oni ih uče kako kroz život. Što možete vidjeti na malom detetu koji je potpuno kopija svog oca, majke, kako priča nešto, zastupa neke stavove, iako ih objektivno ne razume. To se događa do nekih 13-14 godina, recimo na uzrastu 9, 10, 11 godina, dete pojma nema šta je njegov stav, a šta je stav roditelja. Iz nekog razloga, često su to emotivni razlozi, želi da bude prihvaćen i cenjen od roditelja i onda papagajski ponavlja ono što je negde pokupilo u kontekstu. Roditelji su ti koji ga uče životu, tako da bih rekao da su roditelji životni treneri, a treneri se tako nazivaju treći roditelj. Iz kog razloga? Iz razloga što je emotivna veza između deteta i trenera strahovito velika i jaka. Sada se vratimo na ono pitanje koje je gotovo uvek postavljeno, to je da li je sport dobar ili loš? Šta vam mislite? Malo je onako, da kažem, retoričko pitanje, odnosno trik pitanja će svi reći da je sport dobar. Verujem da mnogi treneri,
ja obično iz svog iskustva znam da je sport bio strahovito loš za ogroman broj dece. Sorry, odgovor na ovo pitanje je taj da sport nije ni dobar ni loš. Sport jednostavno ima strahovito veliku mogućnost uticaja na dete. Ne, od trenera i od roditelja zavisi kakav će taj uticaj biti. Da li će taj uticaj biti dobar ili će taj uticaj biti loš. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem, da li kad ste dali dete u sport, vi ste ga stavili u vatru, da li će ga vatra izgoreti ili će ga vatra očelučiti, to u ogromnoj meri zavisi od roditelja i od trenera. I negdje bi ja volao večeras da pričamo u tom nekom svetlu. Šta je tu jedan generalni problem? U savremenom ovom svetu, gde je sport postao i show biznis i gde se živi tako kako se živi, kada pričamo o sportu, odnosno roditelji, treneri, javnost, kada priča o sportu, da ne govorim sad o procentima, ali gotovo uvek priča o sportskom rezultatu. A kad se priča o sportskom rezultatu, gotovo uvek to je u kontekstu pobede. To je ta atmosfera koja izgori decu i koja decu upropasti. Mnoga su istraživanja rađena sa decom i recimo jedno istraživanje je pokazalo kad imate dva tima, jedan tim koji je označen kao dobitnički tim, odnosno tim koji je uspešan, i drugi tim kao tim koji češće gubi, odnosno uslovno rečeno neuspešan. Šta se pokazuje? Pokazuje se da treneri tog tima koji je uspešan više vole decu svog tima nego treneri tima koji je neuspešan. Šta se dalje pokazuje? Da roditelji više vole trenera uspešnog tima nego što vole trenera neuspešnog tima. Šta se još pokazuje? Da deca podjednako vole trenera bez obzira da li su u dobitničkom ili gubitničkom timu. Šta hoću da vam kažem? Priča o pobedi. Priča o tome ko je pobedio, ko je izgubio, ko je dobitnik, ko je gubitnik i u glavama odraslih. Deca o tome pojma nema. I kad ih vidite da se nešto raduju, pobedi i to, znajte da je to uglavnom zbog trenera i zbog roditelja. S druge strane, ono što decu otera iz sporta su uglavnom stvari koje dolaze od trenera i od roditelja. Koje su to stvari? Insistiranje na pobedi, stalno vrednovanje i procjenjivanje deteta od strane trenera ili roditelja, insistiranje na nekim ciljevima koje dete apsolutno ne može da postigne. To je ta opasnost koja dolazi iz činjenice da mnogi roditelji i mnogi treneri prosto ne poznaju taj deo sporta. Uglavnom ćete čuti i na malom uzrastu da se priča o nekim takmičarima, o nečemu što u principu vrlo pogubno deluje, posebno u tenisu. Posebno u tenisu, koliko sam mogao da vidim, vjerovatno zbog uticaja Novaka Đokovića i popularnosti teniske, došlo je do jedne velike inflacije, stalno se priča o pobedi. Gledate klinica koji glumi Đokovića, koji glumi Nadala, glumi potpuno su različiti svetovi. Nažalost, gledate i trenera koji sa detetom od 10 godina glumi trenera Novaka Đokovića ili nekog drugog, što prosto nema veze s mozgom. Ne znam kolika su vaša deca, ali ono što hoću da kažem, kao što ste dete prvo dali predškolsko, gde je radilo sa skakačicom, pa je posle krenulo u osnovnu školu sa učiteljem, pa posle dođe nastavnik, pa posle dođe profesor, pa prosto to je taj neki, neka da kažem, evolucija školovanja deteta, je identično i u sportu. Znate, verovatnoća da trener koji radi malo, mlađem uzrastu sa vašim detetom, vaše dete dovede do prvaka svijeta ista kao da neko doktorira kod učiteljice. Identično. A što ću vam kažem, uglavnom vi na praksi vidite neke potpuno druge stvari. Šta se dogodi? Pa dogodi se da taj trenažni proces koji je osmišljen za vrhunsku sportu su samo bude smanjen malo obimom i bude spušten dole. I onda naravno da se događaju strašno loše stvari, loše u smislu da mogu da ostave posljedice po dete. A šta se ne događa? Ne događa se ono što bi trebalo da se dogodi. U kom smislu? Imate jednu sposobnost
takozvane anticipacije, odnosno pretpostavke koja se zasniva na nekom, da kažem, intuitivnom osjećaju šta li će protivnik sledeće da uradi. Kada su vrhunski igrači u igri, kada su potpuno igri, kada se nalaze u toj nekoj zoni, kada im je igra najbolja, oni tačno intuitivno osete. I to im da delić sekunde prednosti. Tenis su sasvim dovoljno da stignu, da se nameste i da vrate dobar udarac. Ta sposobnost se razvija negdje od 9. do 12. godine. Znate, ukoliko trener to ne zna, ukoliko svoj trening ne prilagodi razvoju te sposobnosti, bez te sposobnosti, apsolutno je nemoguće biti u svetskom vrhu. Ovdje samo pričam o jednoj psihološkoj sposobnosti. Svi koji su, ne kažem, školovani treneri, koji se razumeju u taj motorni i telesni razvoj, znaju prosto da postoje neki takozvani senzitivni periodi, odnosno periodi prozora. Odnosno, to su periodi kada trening ima najveći efekat na telo. Ukoliko se iskoriste ti senzitivni prozori, kritični trenuci, ili već kako ih zovu, onda negde pravimo potencijal za uspeh sutra. Ukoliko se oni propuste, nemoguće ih je kasnije da dobiju. Odnosno, trening i vežba će moći, naravno, napredu su s trening, ali napredak nikad neće biti toliki. Što hoću da vam kažem? Od 609. godine deca se igraju. Samo se igraju. Sasvim je sve jedno. Kom sportu se igraju. Od 9. do 12. godine uče da treniraju. Već stiču određene radne navike, razvijaju taj svoj fiziološki status, odnosno razne neke fiziološke parametre, da li je to eksplozivnost, da li je agilnost, da li već nešto što će biti baza na kojoj će da počeva njihov profesionalni sport. To tad ne razvije ništa. Kako bi to mogli da uporedimo, evo ovako, recimo krenem da vozim bicikl, pa naučim sam da vozim i to mi se onako svidi. Onda kao, pa ajde bi mogli da treniram da vozim bicikl, onda odem u klub, upišem se i onda njeni kažu, pa vozit ćeš tako, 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 tako i naučim ja prilike kako da dišem, šta da radim. Onda vidim da mi taj trening ide dobro, pa onda poželim da se takmičim. Pa me onda uče kako se takmičim. Pa kad naučim da se takmičim, onda se važe rezultati. Svi treneri i roditelji, gotovo svi, znaju šta je problem sa kojim se suoči preko 90% dece. Imaju super igru na treningu, ali nemaju igru na takmičenju. Prosto kad dođe turnir, ne možete da vidite ništa, sve je puklo. Nema ni tehnike, nema ni kondicije, kako oni to kažu, skratila se ruka. To u stvari znači da je ta koordinacija udarca prosto negde nestala. A o čemu se radi? Radi se o tome što dete dobro igra. Ali dete nije naučilo da se takmiči. A igra i takmičenje su potpuno drugačije stvari. Dobro. Kada govorimo o deci, ja u principu govorim o deci koji imaju tu negde do 14 godina, kada sport još uvek nije postala ozbiljna stvar. I zaista je maltene sve jedno kojim će se sportom dete baviti. Da li će to biti tenis, da li će biti košarka, da li će to biti ne znam koji sport. I uvek kad me pitaju na koji sport da daju decu, primim sasvim sve jedno koji sport gleda i trener. Osnovna stvar je znači ko je trener. I tu je mnogo više potrebno da trener bude dobar pedagog, nego da poznaje sad taj neki konkretan sport. Šta se događa? Do tih nekih godina dok sport ne postane takmičarski sport, dete se razvija kao individua. Vi vidite na turnirima, tamo recimo ne ide detetu ili izgubi, i odjednom dođe do sloma potpuno. Počne da plače, počne da histeriše, da baca onaj reket. To se u psihologiji zove regresija. To je kada se spustimo na neki raniji, prevaziđeni nivo ponašanja, recimo to imate u porodicama kad se rodi drugo dete, pa sad ovo dete starije krene u noć da mokri u krevet. Prosto to je ta neka regresija, kao da izgubi sposobnost kojom je vladalo kontrola okrenja. Tako vidite i kod dece,
prosto krenu da se ponašaju kao skroz mala deca. Zašto je to tako? Tako iz prostog razloga što nemaju kapacitet da obrade to što se događa. Što nemaju kapacitet, pa ne mogu sa svojih 10 godina da imaju apsolutno taj kapacitet. Kad pitate dete, je li mu lepo na turniru, reći nije. Je li mu lepo na treningu, jeste, uživa na treningu. A turnir ne voli. Što dođe? Pa dođe zato što pisali ga roditelji, zato što treneri nešto očekuju. Kad gledate kako treneri najčešće spremaju tu malu decu za turnir, spremaju ga za pobedu. Spremaju ga za pobedu. Kad vidite kako roditelji reaguju, super, pobedio si. Ili ako nije pobedio, kao, pa dobro, ništa, nema veze što se to dogodilo, kao da se dogodila neka loša stvar. Što ću da kažem? Akcenat se stavlja na pobedu. A pobeda ili poraz na tom nekom uzrastu, prosto ne znam koliko je bitno. Da li znate ko je bio juniorski prvak pre 5 godina, ko je bio drugi, ko je bio treći? Ko je bio pre 10 godina juniorski prvak? I gde je sad? Ali nekako mi to učinimo aktuelni, mi prosto guramo decu u tom smeru. Šta se često dogodi? Često se dogodi situacija da tražimo nešto od deteta, pojma nema da dete to ne može da pruži. Nije zrelo motorno, nije zrelo emocionalno, nije zrelo na razne načine, voljno nije zrelo. Ne može to da izgubi. I odjednom to počinje da se tretira kao dečija slabost. I ono samo kreće da vidi da ja nisam motivisan, ja nisam kondiciono dobar, ja ne mogu da pobedim. I lagano se na dečijoj duši, iako je dete super, upisuje jedan ožiljak. I taj ožiljak dete nosi dugo kroz život. Sretao sam ljude koji posle 20 godina, recimo sa nekim ogorčenjem pričaju o svom treneru. S prostog razloga ostavio trener ožiljak na duši. Naravno, dete napustilo sport, pa neka tako napusti dva sporta, a sledeća alternativa je na ulici da gleju u parkiću i tu će onda već biti šta će biti. U ovim rečenicama prethodnim htio sam samo prilike da vam kažem, da ne govestimo koji je značaj, odnosno koja je uloga roditelja i trenera. Naravno, svi mi volimo da budemo uspešni. I svima nam je, svi se trudimo da budemo uspešni u svojim zanimanjima i u svojim ulogama. Čak i u roditeljskoj ulozi nije zanimanje, ali uloga. Tako je, samo zaboravimo jednu stvar, da je uspeh ono što mi definišemo kao uspeh. Šta smo uradili? Ili smo zaboravili da to što su definisali kao uspeh na uzrastu 25 godina nikako ne može biti uspeh kada pričamo o detetu. I težeći da postignemo taj uspeh, naravno, guramo dete u nešto što ne prija ni njemu, što ne prija u krajnjem slučaju ni nam. Uspeh deteta, recimo da, dođe kod mene i dovedu detika, i onda pogledate, vi imate dete koji ima recimo 12-13 godina, super je razvijeno, super inteligentno, nema nikakav problem u školi, naprotiv, ima odličnu koncentraciju, vrlo brzo kapira, vrlo brzo uči, ima odlične socijalne kontakte, emocionalno, potpuno super za svoj uzrast. Nemoj ga dovedu kao dete koji ima problem. Što ću da kažem, roditelji su ignorisali sve ono što je dete dobilo od sporta do tog uzrasta, a to je jedino što je moglo da dobije i to je ono što je najvrednije za život. Upravo to. To se pokazuje. Pokazuje se da vrhunski menadžer, vrhunski arhitekta, vrhunski, ne znam, bilo koji struci, ima identične osobine kao vrhunski sportista. Ono što sport može da pruži, prosto nemaju sva deca fizičku predispoziciju da budu prvaci sveta. Čak i da imaju fizičku predispoziciju, neće svi imati dovoljno sreće u određenim trenucima da postanu prvaci sveta. Ko god je dugo u sportu zna da je sreća nužan faktor. Da bez sreće u određenim trenucima prosto nema uspeha. To je nešto sa čim se kalkuliše u sportu. Da. Ali ukoliko postoji prenaženi proces, steknu te osobine, dete će moći da bude uspešno sutra u braku, u bilo kojoj svojoj profesiji. I
Tako otprilike izgleda neki model dugoročnog sportskog razvoja, koga su, da kažem, prihvatile mnoge razvijene zemlje i na njemu baziraju sport. A kako je u stvari taj model nastao? Pa nastao je tako što su zemlje htjele, recimo konkretno Kanada, da naprave da imaju prave vrhunske sportiste, što veći broj njih, i da popularizuju sport. I onda su napravili toj model dugoročnog sportskog razvoja, jer dete po stupnjevima, baš onako kao što po školu prolazi od, ne znam, vaspitačice pa do profesora, prolazi, menja trenere, na svakom stadijumu uči nešto drugo. Jer da biste naučili ovo gore, nužno je da ste naučili ovo novo. Koliko niste ovladali mentalnom, odnosno emocionalnom kontrolom na određenom uzrastu, prosto nemate šta da tražite u vrhunskom sportu. To se uči već od neke 9. 10. godine, ali se uči na način da deca ne znaju da ih učite. Ono što govorio Duško Radović, učite decu tako da ne znaju da ih učite. Prosto to se lagano ubacuje u treninga da deca apsolutno nisu svesni. Ta mentalna kontrola, odnosno sportska psihologija i to, kreće da biva ozbiljna u smislu da ja radim sa nekim tek kasnije kad sport postane ozbiljna stvar. Do tog nivoa trener to radi. Trener je taj koji motiviše, trener je taj koji demotiviše. Obično se ulazi tako, znate, kao da je motivacija neka stvar koju ti imaš ili ti nemaš. Tako da ovo nije motivisan. Motivacija je kvalitet koji se pravi ili se ubija. Samim tim što je dete došlo, znači da je motivisan. Ali naravno, ukoliko ga budete kažnjavali, ukoliko budete tražili ono što ono ne može, ukoliko budete imali taj negativni pristup, pa naravno da će dete izgubiti motivaciju, naravno da će potražiti drugi sport. Šta se pokazuje? Pokazuje se da deca vole više da budu članovi neuspešnog tima u kome igraju, nego da budu članovi uspešnog tima u kome sede na klupi. Šta znači to? To znači da dete ima potrebu da bude aktivno. Sam ti sam, još već uvek trče, uvek nešto radi. Imamo dve mogućnosti, jedno je pustimo da sami trče. Samo je pitanje koliko će početi da lome, kad će početi da prave budalaštine. Drugi je način, na neki način organizujemo tu aktivnost. Kaže, ne, aj to, da to ispratimo emotivno i vidjet ćete kako deca super to rade. E, to se rade na treningu. Znači, dete dolazi motivisano da bude aktivno. Dete dolazi motivisano da se druži. Dete dolazi motivisano da uspostavlja kontakte. Dete dolazi motivisano da bude nagrađeno. Kad pričamo o nagradama, to je širok dijapazon nagrada. Za ono što je uradilo. Ako se ne uhvatimo za tu motivaciju, nego krenemo to sad da dete bude namrgođeno, da dete trenira zato što je Nadal trenirao, od tog posla nema ništa. Naprosto, dok dete samo trči, ti mu staviš rekli trup, pa kaže, aj sad ovako, i dete će da sluša. Ako to još ispratiš na određeni način, eto motivacije dete, vrlo, vrlo rado dolazi na trening. I to je ono što se radi u dečijem uzrastu. Posle 12. tu već dolazi malo napora, tu se već stiče osobine, tu već dete mora samo da uči da se pripremi za trening. Da spakuje na početku, da pakuje, pa što vam to pričam? Zato što u vrhunskom sportu, recimo koliko je dete za vrhunski sport, sve počiva na rutinama. A rutine to su one radnje koje se rade stalno. Stalno i uvek na isti način. To je ono što vidite, recimo, kod Nadala. Kod nekog su vidljive, kod drugog su manje vidljive. Ali se radi uvek. I ono što vidimo kod Nadala, to je jedna rutina pripreme za udarac. Tih rutina je dosta. Postoje rutine pripreme za trening. Rutine kako se trening završava. Trening apsolutno ne počinje onog trenutka kad je dete ušlo na teren i se završava onog trenutka kad je izašlo s terena. Postoje pripremne faze. Šta se događa i pre, šta se događa i posle. I šta se radi unutar treninga. Postoji tačno određeno kako se priprema veče pred meče. Šta sve treba da radi. Mi lagano u trening detetom moramo da ubacujemo taj prostor. Taj prostor će prvo biti popunjen sređivanjem torbe za sutra. A kasnije će, pošto bude sredilo torbu, da radi razne neke stvari koje će da ga pripreme za borbu sutra, ali to tek na onom nivou kad dete bude postalo takmičan. Kako će da vam kažem, u tom nekom ranijem uzrastu se uče ove stvari koje će da budu okosnica sporta. 2000,
11. ili 10. mesečan se tačno. U novinama piše, Novak Đoković dobio od svetske Fudokan karate asocijacije počasno zvanje majstora borilačkih veština crni pojas 10. dan. Šta sad to rekao, garant nešto naši to smisli. Međutim, da pročitam obrazloženje, vidim da nema veze sa nama, prosto stranci su radili i šta kažu. Daje mu to zvanje iz razloga što na najbolji mogući način afirmiše tri osnovna principa Fudokan karatea. Šta kažu? Hrabrost nadahnuta junaštvom, ispravna odluka o svemu što čini i čovjekoljublje ili milosrđe. Oni su našli da Novak u svojoj igri uvek se drži ta tri principa. I da ogromnim delom njegov uspeh koji postiže u tenisu upravo počiva na tome. Što ispod sporta postoji, da kažem, jedan i moralni nivo. I to je ono što drži sport. Eto, to već počinje da se upisuje u dete na malom uzrastu. To upisuju roditelji i to upisuju treneri. Znate, nije trener samo onaj koji će dete da nauči kako da udari lopticu. Trener je onaj koji uči dete kako da gleda na sport. Kako da tumači određene događaje, kako da... Ima tu dosta događaja, recimo radom sa teniserima, šta se događa? Pa događa se da dete uzme i pobedi na nekom turniru. I dođe sutra u klub, roditelji drugi deca se promenili prema njemu. Okrenu glavu, neće se jave. Dete sad priče da razmišlja šta je to sa mnom, šta sam ja zgrešio, šta je bilo. Kreće da se preispituje i kreće da se osjeća vrlo loša, nije ništa zgrešilo. Prosto roditelji druge dece ne mogu da oproste tom detetu. Ili pak priđu jednom oni koji su do juče bile nezainteresovani, sad su onako super zainteresovani, sad su. To dete često tumači opet na pogrešan način. Kao da je sad ono veliko, kao da... Što mu se naravno posle negde obio glavu. Tako da, kažem, uloga trenera i uloga roditelja je mnogo, mnogo, mnogo više nego davanje samih instrukcija vezano za sport. Prosto, dete, videli ste kako dete liči na tatu i na mamu. U jednom trenutku na tatu, u drugom trenutku na mamu. Iako su tata i mama različiti. Ali kad pogledate, vidite kako je stvari skinulo grimase. U jednom trenutku na tatine grimase, u drugom trenutku mamine. I onda tako meniš. Tako ću da vam kažem, dete uči po modelu, prosto nesvesno. Prosto kupi, preuzima obrasce ponašanja. Kupi, preuzima rezone. To što vi mislite o sportu, tako će i dete da misli o sportu. A sad potpuno je okej da odrastao čovjek, ne znam, u svojoj zrelosti, sport gleda takmičarski. Potpuno je okej da ga interesuje ko je pobedio. Ali, apsolutno nije okej kad dete od sebe očekuje to isto. Onda sebe uvodi u oblast u kojoj prosto ne može da se snađe. Tako da ste vi kao roditelji i treneri tu da to ispravite. Detetu objasnite šta je to što se od njega očekuje. Očekuje se od njega pobeda. Znate, pobedu ne možemo kontrolisati. Nikad ja ne mogu da znam da li ću pobediti neko. Mogu da znam koliko je taj neki mnogo lošiji od mene, ali onda... Ukoliko smo ravnomerni, ravnopravni, tu negde, ukoliko da kaže takmičenje pravo, nikad se ne znam ko će pobediti. Mnogo faktora koje ja ne mogu da kontrolišem utiče. I sudijske odluke, i vetar, i strana, i da će da kupne žica u nekom trenutku, i mnogo toga. Ako ja moram da pobedim, pa ja se onda nađem u vrlo, vrlo nezgodnoj situaciji zbog koje najčešće izgubim. Što više moram da pobedim, to lakše izgubim. Ali u tom nekom ranijem uzrastu moj cilj nije ni da pobedim. Razlog zbog koga odlazim na turnir, kao neko, kao dete koji ima 11-12 godina, u stvari taj. Da prosto uđem u jednu situaciju koja je pod pritiskom. Da naučim malo, da naučim da izdržim taj pritisak. Da uradim ono što sam se sa trenerom dogovorio. Da pokažem da mogu da se kontrolišem, da neću sad na promašaj, da bacam reket ili da psujem ili da ne znam šta radim na igru. Da pripremim dobro torbu, da i već koji se zadaci daju. Ako sam ispunio te zadatke, sasvim je sve jedno da li sam pobedio ili nisam. Ako sam pobedio, okej, nije loše. Ali pobjeda nije prva. Pobjeda nije prva. U
želji za pobedom nema ništa loše. Želja za pobedom je okej. Okay. To je ono san. Svoji klinici bi voleli da budu, ne znam, Novak Djokovic, da budu najbolji na svetu i ostalo, i to je okej, okay, jer upravo zbog tog sna deca idu. Ali vrlo nezgodno postane u onom trenutku kad sebi kažem, e, ja moram da pobedim. Kad želja više nije želja, nego je to neki imperativ za mene, e, tad se sav pritisak sruči. Što vam ovo govorim? Govorim zato što je mnogo stariji i mnogo iskusniji nego što su vaša deca. Konkretno pričam o olimpijskom timu. Oni moraju da maknu pobedu negde i da se fokusiraju na ono što rade. Ako li su im misli na pobedu, ništa ne mogu da rade. A da ne pričam o vašoj deci koja su od njih mnogo, mnogo nezrelije, samog razloga jer su 15 godina mlađe. Znači, pričanjem na pobedi, fokusom na pobedu, radimo nešto možda najpogrešnije za dete. Ok, tu ću da stanem, volao bih ako imate neko pitanje da nešto pojasnimo, da to bude šlagvort za neku drugu priču, da ne ode čitav naš susret u... Ovdje imamo i dva mikrofona. Ovdje imamo i dva mikrofona. Radi. Radi. Bežična, pa ko hoće prvi da postave pitanje, da dodam. Evo, ja ću početi da malo razbijemo tremu, mada nema nas puno, nema ovaj razloga da se bilo ko stidi. Danas ste pričali dosta i ulozi i roditelja i trenera. Vidimo da mi svi moramo i da učimo kako da taj svoj odnos prema sportu, kako bi rekao, prenesemo na decu. A ovde vidim da ima daleko više roditelja nego trenera. Pa sam htio da vas pitam, da li se sad nešto menja? Sećam se da je bilo ono predavanje na Olimpu, kad sam ja bio, dosta je trenera bilo. Kakav vam je sad utisak, da li treneri su svesni ovoga što govorite, da je na njima, kako bih rekao, veća odgovornost do detetove tamo 13. 14. godine, i da li se i oni vama obraćaju da im malo pojasnite čitavu tu stvar? Da, ima dosta trenera koji su zainteresovani za ovaj deo priče. Vidim, ovo neko savremeno vreme i savremeno doba nama ne ide na ruku. Jer je uspešnost neki imperativ. Uspešnost trenera koji radi sa decom, recimo do 14 godina, se ne vidi u pobedi. Tako da maltene se tretira kao da je on neuspešan. Odnosno, šta hoću da vam kažem, to što je on napravio da dete bude super pokretljivo, da dete ima sve one kapacitete koje će mu trebati sutra, to je nekako ostaje neprimetno. A to dolazi od društva koje nameće tako, pa medija Naše društvo, u stvari ne samo naše, uglavnom društva, ima jedan potpuno površan pristup sportu. Do koje mere to ide, možemo da vidimo, evo sad ovo što se događa sa Novakom Đokovićem. Prosto je karakteristično, jer je tenis u pitanju, da naše društvo ne može da mu oprosti što nije prvi. To je jedno potpuno nerazumevanje sporta. Ko je to uvek prvi, ko je to stalno prvi, ko to nema padove? U nekom momentu je Ravnić imao povredu i nije se pojavio i Marek je pretekao. I sad ko to može da utiče? Da, ali vi vidite koliko su ljudi negde razočarani i ono što je prosto sportska realnost. Sad biti drugi na svetu u jednom trenutku nešto loše. E, to je priča o pobedi. Znači, moraš da si prvi, ultimativno prvi, moraš da pobediš, onda te slavimo, čim si drugi. Kad bude peti, neće se više gledati tenis u Srbiji. Znači, na žalost je... Ne treba uvijek vas da pričam, ti će da... Evo, pa može, ne stoji tu jedan mikrofon, samo se uključi, ne znam, to se svi uključi. Ja sam očekio od vas, gospodine, pošto ste vi verovatno vezani za tenis. Radio sam tenis sa Veljkom Radojičićem, sa njim sam sarađivao. E, fino, Veljko bio kod mene trenutno, zaista.
Ja bih vam samo prenao svoje iskustvo. Znači, razlika između ovog današnjeg trenutka i trenutka pre 10 i 15 godina je drastična. Ovde ne postoji probitna selekcija u školama. Znači, to ste trebali da istaknete zato što društvo nije zainteresovano da se deca bave sportom. Ja gledam to kroz dva nedeljna časa fizičke kulture ili možda tri. Ako je to toliko, onda sve na privatnoj inicijativi ko što se danas dešava. Znači, trenutak je vrlo loš. To, mislim, to treba da kažete ljudima. Druga stvar je, klubovi ne postoje. Klubovi su mesta za izdavanje termina. Pričamo o tenisu. Znači, ovo što ja vama sada pričam, ja sam to pričao na Skupštini Teniskog saveza Srbije. Apsolutno, svi su ćutali, niko ništa nije teo da govori. Jer ti predstavnici tamo u savezu, to su predstavnici mesta gde se izdaju termini. Imate dva, tri mesta u Srbiji u kojima se eventualno nešto radilo. Znači, Spartak, ovi u Nišu dole Taž i simbolično je teniski klub Crvena zvezda. Sve ostalo je privatna inicijativa između roditelja i trenera. A znači, da biste pričali o uspehu naše dece, meni je zasmetalo malo pre što ste vi pričali, spominjate samo Đokovića. Mi smo sportska nacija. Znači, ja sam trenirao u jednom trenutku 4 godine Bogu Živojinovića. To niko ne spominje. Ne spominju se ni drugi igrači koji su igrali iza Đokovića i iza. Normalno, slažem se sa vama da je mentalno bio jak. Ali se njemu činilo mnogo što šta da bi došao na tu poziciju. Bio je pošteđen mnogih nepravilnosti i nepravdi. Ali je imao sreću da je počeo da igra tenis u trenutku kada je teniski klub Partizan, odnosno klubovi u Srbiji, su bili tako organizovani da je postojala briga trenera o igraču, odnosno klub je bio zainteresovan da pomogne igraču, toga nema danas. Ja imam dva sina koji su u tenisu, Marko Savić i David Savić. Ja sam trenirao Davida Savića koji je bio u jednom trenutku rival Đokoviću, apsolutno nije imao podršku od svog kluba, jer je to već tada bilo polarizovano u klubu, da li će da se pomogne ovom ili onome, tvoj otac nije ni u jednoj partiji, nema prolaza. To treba da pričate. Znači, nemojte, pokušajte da informišete na pravi način roditelja. Ja se slažem sa vama da postoje ti prelazi 8, 9, 12 godina. I to stoji u mentalnom razvoju. Ali za decu je mnogo bitno kada dolazi do tih nepravdi. Znači, nepravda je. Danas imate situaciju, Teniski savez Beograda, možemo da kažemo da je najjači region u ovoj Srbiji. Ukupno u Srbiji ima 2000 registrovanih takmičara. Znači, uprkos tome što je Đoković prvak sveta, nama svake godine opada broj takmičara. To je paradoks. Sa 7000 pre 2011. godine, sad je na 2000. To je vrlo loše, ne kažemo o vašoj struci. Nego vaša struka ne može ništa bitno da promeni dok se stanje u društvu, odnos prema deci, prema fizičkoj kulturi ne promeni. Tu je ključ. Ja sam bio jedan od inicijatora da se 2011. godine uvedu i zimski turniri u Teniskom savezu u Beogradu. Znači, tenis je do tada, uglavnom, u celoj Srbiji igrao od aprila do oktobra. Sve ostalo vreme je bilo ovo treniranje, znači što je bilo za vas kao roditelje izuzetno skupo. Morate da plaćate 3 ili 5 puta nedeljno treniranje, da jurite, da nađete adekvatnog sparing partnera, a tu onda nastaje problem. Stariji neće da igra sa mlađim, bolji neće da igra sa slabijim. I mi smo u Savezu Beograda uradili delimično jednu dobru stvar, a to je da se uvedu takmičenje. To je jedan vid provere. Ali, tad je nastalo ovo da nemate više klubove. Tu treba, znači vi, vaša branša, treba da se pojavi, recimo, ne na seminarima tipa Olimp ili ovo ovde, da dođete ili u Ministarstvo sporta ili da dođete na Skupštinu Teniskog saveza Srbije, pa da ispričate da li je to moguće da se postoji prvak sveta, a da opada stalno broj dece koje se takmiče.
ta deca više ne vole, vi ste u pravu, deca više ne vole da se bave ovim sportom, da tog pritiska. Oni igraju puno, ne igraju se. Ona puno igraju da bi bili pobednici. Evo, ovoliko za sada, pa... Mislim da ja, a ovo često radim na to je da, nadovezat ću se na vašu priču, da štitim decu od sporta. Kad štitim decu od sporta, mislim da je štitim od roditelja i od trenera. Društvo je takvo kako jeste, moja struka ne može da ga promeni, niti može da vrati institucije. To da je pre 30 godina bilo nešto potpuno drugačije je istina. Mi smo tad bili sportska nacija, danas prosto nema veze sa sportskom nacijom, mi živimo na toj nekoj staroj slavi. Čak pokazatelji pokazuju da je 500 puta skočio procena deformiteta stopala, recimo. Deca imaju ravnije stopala. Zašto? Zato što nisu uključeni u fizičke aktivnosti. To je tenis, ova koja stvar, ne znam. Ja lično ne mogu to da promenim, što je mogu, ja mogu da pričam roditeljima i trenerima kako da zaštite decu. Odnosno da to dete sa 6 godina nipošto ne šalju na takmičenje. Odnosno, ako ide na takmičenje, da ga puste da se ono tamo lepo provede. I ako je dete bilo nasmejano, da to nagrade. To je ono što ja mogu da uradim. Ja sam pokušavao čak i ovo što pričam, prosto niko od nas nije sve moguće, ovo što pričam, ja to doživljam kao eto, svoju malu vrstu pomoći, bar da se obratim roditeljima i trenerima, da možemo bar da sačuvamo tu decu. U toj Crvenoj zvezdi imao sam razgovor, jedan bio upravni odbor Crvene zvezde koji su bili sportski stručnjaci. Rekao, naša deca nisu luda, nama ne treba sportski psiholog. Da, baš u toj Crvenoj zvezdi. I ja da ispravimo državne stvari, to što nema novca u sportu, čak i nije istina da nema novca u sportu, ali je raspoređen na najgori mogući način. Pogledajte, što je više novca ušlo u neki sport, da je sport na nižim granama. Što je manje novca ušlo u sport, da je sport danas bolji. Zašto? Pa novac je privukao neke administrativne radnike, neke ljudi koji niti se razumeju, niti vole sport, ali znaju da prave da dete od 6 godina ide da se takmiči. Moja priča upravo se zasniva tome, ne dajte da vam se dete takmiči sa 6 godina. Ne dajte da se takmiči sa 10 godina. Odnosno, kad krene da se takmiči sa 10, nemojte pričati uopšte o pobedi. Pričajte o nekim drugim stvarima. Ako ćete, ne dete da bude Novak Đoković, ne znam da li smo se tu dobro razumeli, ne propagiram ja Novaka Đokovića, prosto on je on i niko ne može biti na taj način, može biti bolji, lošiji, drugačiji, nebitno, ali prosto on je jedan, neko drugi će biti drugi. Ali šta je bitno? Bitno, sačuvamo decu. I upravo lik i delo Novaka Đokovića su pretnja za veliki broj dece i veliki broj roditelja. Boba, koga pominjete, on je u potpuno drugoj atmosferi i rastao i radio i on je napravio sigurno jedan problem, pa su mnogi uzeli reket kad su njega videli u tim nekim danima. Međutim, danas je ta industrija tako moćna i tako jaka da... Preograde sa pravom. Šta se dogodi? U ovom društvu tako kako jeste, veliki broj trenera živi od toga, prosto živi od časova. Veliki broj trenera, ja nisam čuo da mi i jedno dete došlo, da ga trener nije označio kao talent. Plati ti meni časove, daj ga, toliko mu još fali, toliko mu još fali, još malo, samo sad će. I sa 15 godina to bude ogromna investicija, znači da su roditelji uložili ogromnu količinu novca, da su prosto razne svoje neke životne navike promenili i da imali neke očekivanja i lagano dete postane projekat. Ja ovo upravo i pričam dok nije došlo do toga, pustimo decu neka rastu, pustimo decu neka se igraju, pustimo decu neka budu zdrava. Ja ne mogu da učinim ništa da profesor fizičkog u školi tamo uradi svoj posao, prosto ne mogu. I da odem u to ministarstvo, to ne mogu da odem. Drugo i da odem, mislim da mi neko sasluša, da mi uvaži. Ali šta mogu da pričam, mogu da kažem treneru, mogu da kažem roditelju. Oni ako će da uvaže, nek uvaže, ako neće, pa šta sam ja da uradim? I smisao ovih naših susreta i jeste upravo to. Hajde mi da ne damo da nam kvare decu. Hajde mi u našim najboljim namerama da ne povređujemo tu decu iz prostog razloga što nam neko nije ispričao šta očekivati od deteta uzrasta 12 godina. Ako budemo očekivali pobede, direktno radimo na povređivanju deteta. Šta da radimo kad neki
kad vidimo da je trener tamo se uigrao, ušao u neku ulogu trenera, pa dete kad god pogreši, on ga tera da trči dva puta tamo. Pa vam dete pola treninga provede u trčanju. Šta se dogodi? Pa to je najdirektnija poruka da ne smije da bude greška. Znate li šta se događa kad je ta ideja u glavi? Dete odlazi u meč i gleda kako da ne pogreši. Ne gleda kako da uradi, nego gleda kako da ne pogreši. Nemojte li ga pitati kako je bilo, kažu pa bilo je super. Što je bilo super, pa nisam grešio. Čekaj, ti ušao u sport da ne bi grešio, jesi ušao u sport da bi igrao dobro. Pa da bi igrao dobro. Čekaj, pa što mi se pričaš o grešku? Uvuku strah od greške. I onda pitate, dete, čekajte, to je najbolje od greške, pa greške. Pelina i jedan meč da su najbolje odigrali da nisu greške. Pa nema, a šta ti radiš? A otkud to detetu da ne smije da se greši? Koga je to naučio? E, to je tema o kojoj mi treba da razgovaramo ovdje. A sad, šta će država da radi, to iskreno bude prosto neinteresan, jer nisam moćan da uradim bilo šta. Ako mi uradimo sve ono što mi možemo, to je onda to. I zato je onaj projekat koji ste pomenuli, edukacije trenera, zato se zove Bolji od sebe. U smislu, ajde svako od nas neka uči nešto malo, pa će nam svima biti mnogo bolje. Državu da čekamo. Kad se iselimo ovo, ništa neće biti. Samo upališ ovo. Pa ja mogu i ovako, ali pokušat ću. Zbog snimka, bolje će se čuti. Dobro. Ja sam Vilma Markovska, verovatno me većina od vas zna. Član sam udruženja Deči svet tenisa. Imam, ajde da kažem, više od 20 godina iskustva u tenisu u različitim kategorijama i na različitim mestima. Inače, dolazim u Makedonka, sam dolazim iz Skoplja. Tu ste načeli veliki broj pitanja, volim da pričam puno i neću da vas maltretiram, tako da ću malo da skratim. Ono što čime se trenutno bavim je dečiji tenis. I jako mi je drago što me Nenad pozvao i što sve ovo pratim na fejsu, jer mi lepo pričate, onako mekano, lepo i odgovara načinu i ritmu koji treba da svaki roditelj i trener poseduje u sebi. Dečiji tenis podrazumevam tenis od 4. do 10. godine. To je pojam s kojim sam se srela u Makedoniji jer sam radila za Svetsku tenisku federaciju za ITF i Tennis Europe. Projekat, zato što je Makedonija zaostala država teniski, mi smo u tom development sektoru ITF-a i Tennis Europa, imali smo mogućnosti da od 2006. godine radimo ovaj program Tennis Tense. Sve je krenulo sa idejom Play and Stay. To je bila svetska ideja Play and Stay, što je bilo poražavajuće za tenis. Samo ime je značilo poraz. Znači, play and stay, zato što je do sada bilo play and go, ili play and go forever. Onda su ljudi svugde u svetu, iz različitih aspekata, bavili se tom pričom. Zašto deca odlaze? Zašto ne ostaju? Neki su se bavili s time na 10 godina, neki su se suočavali, neke zemlje pričam, su se suočavali sa time na 14, neki na 16. I uglavnom je svaka od ovih, uslovno da kažemo, naprednih zemalja nalazila neko sistemsko rešenje kako će se to rešiti. E sad mi na Balkanu nismo baš skloni sistemima, nego smo mi ono, ljudi koji znamo sve sami i možemo sami. Sami upravljamo auta, sami lečimo svoju decu, sami radimo puno stvari. I onda smo idealno podneblje da se razvije stihija. Da se razvije stihija u stvaranju jednog, da kažem, ping-pong ambijenta. Tu je osnovno pitanje, pitanje zašto sport? Ali ne bi ja tu sad sport, jer sport je ogromna i široka tema, već bi pričala o tenisu, jer je tenis nešto. Da li je tenis mesto i način odrastanja naše dece? Usput sam i teniski roditelj, znači svašta nešto imam tu što se tiče iskustva. Ili je mesto gde mi tražimo budućeg Novaka da bi započeli familijarni biznis.
E sad šta se dešava? Znači, cela priča je jako kompleksna i koliko god se ja tu šetam po Balkanu i pokušavam da nađem s nekim s kojim ću sarađivati i s kojim ću pričati, teško nailazim na te ljude. Upravo je sad i ovaj broj ljudi koji je trenutno tu dokaz da većina sve zna. Ili većina već ima neke stereotipe koje se ne smije promeniti. E sad, pokušat ću da ne dužim previše, sad ste me tu zapali sa ovim takmičenjem. Znači, to je nešto čime se bavim ozbiljno iz kog razloga. Sport, odnosno tenis, je mesto gde mora da se razvija kompetitivnost. Znači, bez te kompetitivnosti ne postoji sport. Jer je sport mesto gde dvoje ljudi, ili 22, ili nije bitno kako, izađu, suoče se jedan sa drugim i odmere svoje snage. Znači, ja sam pristalica i tu sam pokazala da može da funkcioniše jako dobro takmičenjima. Ali takmičenjima gde je format takmičenja adaptiran dečijem uzrastu. Mi smo prošle godine napravili ciklus turnira koji se zvao Crvenik turnira. Pravili smo ih jednomesečno i učestvovalo je više od 130 deca u tom ciklusu. Bilo je 6, 7 ili 8 turnira. Format takmičenja na crvenom tenisu, pretpostavljam da znate svi šta je crveni tenis, je bio ukupno round robin, ukupno 10 poena. Znači, meč može da završi 5-5. Ok, igrali smo, ja sam osvojio 5 poena, ti si osvojio 5 poena i to je super. Ko je pobednik? Jer uvek mora da bude neki pobednik. Na tim turnirima, znači, nije pobednik onaj ko pobedi sve svoje uslovno protivnike, već je pobednik ono dete koje sakupi najviše broj poena. Sam ciklus se zvao igram, učim, sakupljam. Znači, pristalica sam takmičenjima gde će to takmičenje biti edukativnog karaktera, kao deo tog nekakvog trenažnog procesa, gde je osnovna priča igra. I ta igra me dovodi da osvojim 1 poen, 2 poena, 3, 10, koliko. Šta je jako bitno? Svim roditeljima koji su bili tu i okolo je bilo zabranjeno da pitaju da li si pobedio. Jer dete ni ne zna, on igra, osvoji poen, izgubi poen. Mi kao roditelji i kao treneri navlačimo njima taj dramatični osjećaj da li si pobedio. U kom smislu to pričam? Kad dete igra na kompjuteru ili na telefonu ili na iPadu igrice, ideja je da se u stvari tenis postavi na tip te igrice. Imaš 5 života, odigraš jedan život, izgubiš život, šta radiš dalje? Ne pitajte mama i tata da li si pobedio, već normalno počinje nova igra, novi život, idemo dalje. Opet, sljedeći put, izgubim drugi život. Da li si pobedio? Niko te ne pita. Šta se dešava kad ne izgubiš sve život? Normalno pređeš na sljedeći nivo. Taj sljedeći nivo se u tenisu zove narandžasti nivo. Kad tu uspeš da ne izgubiš sve živote, znači gubljenje života i dobijanje iva, je samo oblik prelaska od nivoa u nivo. Tako da, mislim, da ne dužim previše. Ideja je apsolutno da za takmičenje, ali sa odgovarajućim formatom. Ne mogu da kažem da ni ovaj format koji smo mi odabrali i smislili i koji je rezultat nekog dosadašnjeg iskustva da je idealan, ali pokazuje fantastične rezultate, posebno u sportu gde je osnovna priča poraz. Na svim turnirima samo je jedan pobednik. Svi u nekoj fazi takmičenja izgube. To detetu od 6 godina, od 7 godina, od 8, od 9, vi ste stručniji verovatno od mene u tome, ne možete da objasnite. I gde je osnovni problem? Kad izađe dete, vi ga pitate, jesi pobedio? On kaže, ne, izgubio sam.
joj, tuga. Opet sledeći put, jesi pobedio? Kažem, ne, nisam. I na kraju, ako na turniru bude 32 dece, 31 dete ide kući nesrećno. Zato što je izgubilo. Na ovim, ajde da kažem, našim turnirima, svi idu srećni. Zato što je svako osvojio 1, 2, 3 ili 5 poena. Kad okrenemo priču obrnuto, onda dođemo do nekog rezultata koji nas vodi u neki progres. E sad, za to nam treba podrška svi. Znači, podrška psihologa, podrška trenera, podrška saveza, podrška velikih klubova. Znači, ako oni prihvate tu priču, i zato treba pričati, mislim, zato sam i tu, zato kad se stela ova ideja svi, podrška sajtu malih igrača, konkretno u Srbiji. Ako ova priča se razvija i ako svi bar pomalo shvate da mi nismo tu bez veze i da taj dečji tenis nije gurkanje, a tamo gurkaju loptice po zemlji nešto bez veze, već da je jedan ozbiljan sistem u kome ljudi trebaju da se bave sa decom kao sa ljudima. Znači, zato što su deca mala, nisu, kako kaže isto Branko Radić, nisu glupa, nego su samo mala. I ako se ceo taj sistem adaptira na taj dečji nivo, onda ćemo sigurno doći do nekakvog rezultata. Za koliko će to godina biti, nisam sigurna, ali to je to. Neću više. Imam utisak, vi ste napravili rezultate. To o čemu pričate, to je sistem i to je sjajno. Ono što obezduši igru i što zakoči negde razvoj je igra za pobedu. Naravno, treba lagano negovati kompetitivnost, ali kompetitivnost zasnovana na onom što je dete uradilo može da uradi. Apsolutno ne na pobedi. Nego da vidimo koliko si radio, koliko si se trudio, šta si uradio, na koji način si radio. Da, pobeda je bitna, mi ćemo da maknemo. Za pobedu se igra tek posle 18 godina. I naravno, ide se na turnire, ali nije najbitnija stvar da li si pobedio, nego baš to, koliko si poena sakupio. Pa ćeš jedan da sakupiš tako što si bio miran, što se nisi bacao, što... Pa ćeš drugi da sakupiš zato što si uradio u pripremi za servis svaki put sve što je trebalo da uradi.